Otkako je Stefani Grujić saznala da je njen dečko Daniel Dujković Munjez diskvalifikovan iz realitija, ona ne može da dođe sebi. Ona ne može da oprosti Danielu što je sada sama u realitiju bez njega i što je on u spodnom svetu. Pa su njeni cimeri prisustvovali scenama koje lede krv u žilama, a reč je o njenom plakanju i bacanju po podu, nakon čega je usledio i histerični napad. Ne mogu da verujem da sam sada sama u realitiju. Strašno je što se sve ovako desilo. Nisam mogla ni da sanjam. Ne mogu da dođem sebi. Dobiću napad panike. Tako se osjećam. Urlala je Stefani iz petinih žila. Sada se oglasio i diskvalifikovani Munjez, koji se, kako i sam priznaje, raspada od bola. Podijelio je fotografiju sa Stefani pa je uputio emotivnu poruku u nadi da će ponovo biti zajedno nakon realitija. Zvezdo moja, mesecu moj, izvini što sam te ostavio na ovakav način. Čekam te i čekat ću te, da samo možeš da zamisliš koliko mi nedostaješ. Raspadam se, volim te, napisao je Munjez uz njihovu zajedničku fotografiju.